Ma, tebi svaka čast. To ti ja kažem. I ti možeš da imaš i mišljenje... Nenade, jel možeš da dođeš sam, brate, pričaj, daj meni cigare, idem pričaj s kim god hoćeš. Uvijek mi kažeš, ali ne podbadaš nikad. Ti ne možeš da staneš nekad, brate, na reklame, odmoriš mozak, ti moraš da pričaš. Brate, jel moguće ovo? Ti se zajebaoš, družiš se s mojim društvom. Daj, nemoj me zajebaoš, brate. Meni oni prijaju, ali ne može meni da bude isto u tom... A ko da se ne družiš sa njom, brate? Dobro, ajde, pusti me, nisi tu pravo, brate. To ne možeš da mi kažeš. Ko ti je rekao da ne šetaš s njom? Kad sam ti ikad... Kad sam šetala pre Sanito. Dobro. Šta si rekao? Sa mnom nisi mogla, sa njom možeš. Ja sam te pitao, tad sam te pitao, taj dan. Ajmo da šetamo, ti si rekla ne šetam, mi si blej. Ja otišao u odabrane tad i ti krenula da šetaš s njom. Ja ti kažem, sad si mi rekla nećeš, samo sam ti to rekao, a nisi ti rekao da ne smeš. Evo, povuklo me. Pa dobro, ali nisi ti rekao da ne smeš da šetaš. Kad sam ti rekao to? Nikad u životu. Nikad. Ao, ja, dobro, opušta. Sve je lagano. Doći će kraj realitija, svi ćemo biti gde ćemo biti, kako ćemo biti, okej. Gde sam grešio, vidjet ću gde sam grešio, gde je svako grešio, vidjet će gde je grešio i to je to. Pa Bože moj. Pa Bože moj. Da mogu da sednem ovde. I nikad ti nisam rekao, na primjer, kad mi kažeš, da mi kažeš, evo, hoću da problemim sa Anitom, hoću malo, pa otišao sela, tamo na klupu sam prišao, nisam, ja sam svoje radio. Brate, vidi, za te stvari ti sebe ne vidiš i to je to. Anali mi priđe za vreme žurke na 3-5 minuta, ti odmah faca ti se izobliče. To žive istina. E, okej, to da. To je... Što se nje tiče, da. Eto. Nikad ti nisam rekao, ni za jednu drugaricu, ni sa kim kad sediš i bleš, pa nikad, brate. Radim svoje ti svoje, nikad, brate. Ja me zajebavaš. A ove fore, a ove fore, e, žao mi njeka, jao, e, znaš, boli te što ne možeš da je priđeš, pa nećeš joj prići. Imaš priliku u izolaciji, pa joj priđi. Da vidiš kako će ko da reaguje. I ja da vidim. Ja ne brodim, druže, a kad mi kažu napolj, ono što si ti meni pričala, nisi imala ni... Ja ne branim drugarice nikad u životu. Nisi u pravu, brate, za to ovoga ne branim, ko to je živa istina. Rekla si mi nisi imala nikog i ti si pričala ovde za stvar. Zato što sam u drugoj državi, ne zato što mi on brani. Dobro, ali imala si njegovo društvo. Ali on je meni rekao više puta tad, ako hoćeš, idi na par dana za Beograd. Što nisi išla? Jer nisam mogla prođen granicu. A jebi ga. Znači, ni on meni je rekao nemoj, on je meni rekao idi, idi, radi, idi kući kod tvojih na par dana, uopšte mi je, to sad zvuči kod on meni. Da ideš kući kod svojih, brate, to je, brate, to se... Idi slobodno s drugaricom, izađite malo, opusti se, vidim da si bez veze, vidim sve. A kad sam ti ja rekao da napolju uopšte ne možeš... Ali nemoj da prečeš da je on meni ograničao, nije on meni ograničao, nemoj da lupetaš gluposti sad. Ali si pričala, si imala njegovo društvo, ja sam iz toga. Da, jer sam bila tamo. Nije mi on rekao, nemoj da ideš tamo ovamo. On mi je rekao, idi. Znaš, kad mi neko kaže kako će napolje, kao što si rekla, vidi, budem li smaro, odmah idi. Odmah idi od mene. Odmah iste sekunde idi od mene. Iste sekunde. Na prvo da ti zaseram za nešto, idi. Odmah. To ti, odmah ja kažem, odmah idi. Večera sam ti rekla, ako mi se ubaciš, ja sam ljutna tebi, ti mene ne poštoš, ti si odvratan prema meni. Ja te mene Darko pitao, brate, ja odgovorim. Prva te nije pitao, skoči, jesi okej, skoči. Ja sam ti rekla, učuti, sad ja pričam, ne poštoš me. Ti ne čutiš. Nisam tebi skočio, skočio sam kad je ona rekla, mi ćemo pričati, a on neće znati kako će on znati da li mi pričamo. Ne zanima me, odvratan si prema meni, brate, ne poštoš me, 0% me ne poštoš. Dobro, ali jesi čula šta je rekla? 1%. Jesi čula? Ne zanima me, ne poštoš me, brate. Ne zanima te, nisi čula. Tek mi je bitno da se raspraviš sa njom, nego da učutiš da ja završim. Odvratan si. Dobro, ona... A ja kad pričam sa Slađom, ti kažeš, koga boli ovo, stani, pusti, sad ja pričam. Nemaš ti koncentraciju, a ja mogu da imam kad se ti svađaš iza 6-10 minuta sa njom. Ti se svađaš sa Slađom koja nema veze ni sa čim, ni sa nama. Rekla je dve rečenice, tri. Ja ti kažem da... A ti nestaješ, ti na mom izlaganju imaš svoje svađe, jer si odvratan prema meni. Da, ja sam najgori. Da, jesi odvratan. A što si sa mnom, brate? Što si sa mnom ako ti sve smeta? Pa odvratan si, brate, ne poštoš me, ništa me ne poštoš. Gledaj sa svima, druži se, mene, brate, ostavi i vidi sama šta ćeš i kako ćeš. Ne poštoš me, odvratan si.
Okej, upravo si. Ja sam najgore. Sram te bilo. Ja ti kažem, ja sam najgore. Ja ti kažem, na ljuti se, kažeš, boli mu ovo na ljuti se. Bravo, Mangu. Ne, nego ti kao pretesto cimo. Bravo, Mangu. I smeje mi se ta volika. Ne, smeju se meni što ne mogu dođem do reči od svog dečka koji skače ko opare. Ne, nego se meni smeje kako mi se obraćaš, smeje mi se. Razumeš? Odvratan si. Odvratan. Najgori sam, upravo si. Ja sam najgori, ja sam zao. Odvratan si. Više me poštuje, brate, Kurti Murta, nego ti. Ja sam zao. Ljudi čute, par njih dobaci, ti imaš svoje rake i mene ne čuš. Umjesto da slušaj, ja sve slušam što ti pričaš. Sve sam te slušao. Da te ispratim. Kako kad si bio s njom u raspravi? Šta si ti čuo što sam ja pričala preko toga? Sve sam te čuo. Šta sam pričala? Sve sam te čuo. Nemoj da lažeš. Sve sam te čuo. Još i lažeš, daj mi upaljač. Sve što trebam da te čujem, sam te čuo. Što treba? A ti selektuješ to što treba, što ne treba? Ne, ne selektuješ. Odvratan si prema meni, doviđenja, prijatelju. Najgori sam, u pravu si. Posle nemoj, kad prođe sve, da kažeš bio si u pravu za neki stvar. Ne zanima me. Kažem, posle samo nemoj da mi se žališ. Nisi u pravu što skačeš preko mene, imaš svoje rasprave. Ne zanima me, tebi dobro okej. Ne, nije dobro okej, jer si mi... Nisi uskočio 1, 2, 3, 5 puta. Ti si sve vreme preko mene pokušao da pričaš. Ne, sa Aneli kad sam se raspravio. Sve vreme, odvratan si, brate. Tebi nisam sa Aneli kad sam se raspravio. Zabole me dupe, raspravio s njom posla. Ako ti je to bitnije, ako čuješ što tvoja devojka priča, ti onda nisi normal. Okej, upravo si. Upravo si. Neko meni iznervira, ne da še. Ne zanima me, brate. Ti gledaš svoje dupe, dopereš, a ne da ispoštuješ svoju devojku. Ne dopere, nego ja sam mentor koji kao tebi brani, a šetaš. Da, prevrćeš očima kad god mi priđe kad su žurke, da. Kad su žurke, da. Smeta ti, da smeta ti. Kad su žurke, da. S njom si našla, da smeta ti, to je istina. I onda kad se otiše jednom sa žurke, nisam ne znao. Prihvati da je to istina, nisi u pravu. Ni gde si, ni šta si, nisam znao. Nisi u pravu. Nisam znao gde si. Kad? Onda kad je jedna žurka bila, kad se otiše s njom, negdje nisam znao uopšte gde si. Ok, ja mogu kažem, kad kažeš odak po pare, da kažem ne znam gde si. Eto. I ja ne znam gde si svaki put kad idem. Ja stvarno odam po pare. Ja stvarno više ne znam što da mislim. Ma ne moraš. I da kažem, osim da se ponašaš jezivo prema meni, tu je u ovim izlaganjima. Ti, kad ti pričaš, ćutimo, ja utišavam ljude, a ti kao moj dečko na mojim izlaganjima imaš rasprave, sram te bilo. Upravo si, upravo si. Upravo si. Veče, žao bi bio, ali je bilo žao kad vara. Tad bi bilo do jaja. Mani me tih fora, brat. Jeftini. Najviše bi se sladio da raskinem. Top. Svi bi se sladio. Zaboli ih dupe da se sladio. Pa sladili bi se što mogu pljuju po meni da ti ne skoči. Tvoja drugarica je rekla da si ti sa mnom u odnosu zato što se plašiš osude naroda ako me ostaviš da će biti najgora. Šta ima veze i da... Te osude bolite, to je rekla tvoja drugarica, ne ja. Pa? Pa to je mišljenje tvoje drugarice. Tvoja drugarica je rekla da veruš u nešto, da ne misliš tako i si zbog toga nesrećan. A šta sam ja tebi rekao, na primjer, da li sam srećan? Ja sam rekao srećan sam. Ona kaže da tebe pozitivno, ti to pričaš samo da bi rekao da nisi. I ti nisi srećan. I ja kažem da nisi. A ti tvoje drugarice nisi rekla, nije tačno to. Ma ti ni ne čuješ, bre, ti kad uđeš u svoje, ti ne jebeš 2%. Čujem, nisi joj rekla ništa. Hoće mi napraviš, pardon, miks i jogurt sa picom, ali malo više od pola čaša, ne prepuno. Ja neću.